Pa znate šta, malo smo krivi i mi, a malo su krivi i oni. Znači, na primjer, morate kao neka javna medijska ličnost malo da se ponašate kao javna medijska ličnost. Mm. Youtuberi se ne ponašamo tako, da, ne ponašamo, jer nemaš pregleda od toga. Mm. Znači, ti moraš da lupaš gluposti, da pričaš ono što nećeš, da izmišljaš drame, da se svađaš i to je to, da bi deca gledala. Razumete? Znači, mora, znači, tako kad vide, ja kad gledam neki moj klip, ja gledam, ovo je neka budala. Čekaj, za malo što ozbiljno. Gledam, ovo je neki degenerik, razumeš? Sad, ako stvarno neko misli da sam to ja, ja sam uvijek pričao za vežbanje, što pričam, to sam ja. Sve ovo ostalo je, znači, ne znam šta, program. Ne znam, ja mogu da ustavim jedno jutro i da kažem, mada mi je dosadno, imam ono u Notepadu, sećam se pre kad sam pravio toliko klipova koji nikad nisu snimljeni. Znači, tu ima ko za šta, brate, ali tu smo krivi i mi, nisu samo krivi mediji. Mediji gledaju, šta da se radi, mislim, to je... Sam se snimaš i, o Bože, smišljaš i snimaš sve, pa kako da, ide? Pa da, mislim, to je lako, mislim, meni to... Gdje dobiš ideje? Vidio sam juče prekuće, da li mi se smanjio spolni organ od steroida, pa je... jedi, kak ti to padne na pamet, digneš se jutro, pa mogao bi o tome klip napraviti, kao, pa zato što niko neće to da snimi, onda... Da, i htio sam genio. Da kažem ovdje što vam dolaze, evo, ovo ću, evo ti, ovo, zašto me ljudi vole, eto, zašto me ljudi poštuju. Naprimjer, u tvojoj emisiji su bili, koliko, mnogo MMA boraca, mnogo, bilo da. Mnogo bodybuilder. Niko neće da priča, možda je neko rekao, ali većina tih MMA boraca, reći u većina, možda ima neki koji se ne šprica, ali većina se špricaju. Znači, to treba mladi da znaju, zato što mladi su povređeni tim stvarima, naprimjer, kad vide tako nekog na internetu i sad oni misle, vidi ti kakav je on, kakav sam ja retard, ja sam mali, ja sam nikakav, on trenira, on je bolji od mene, znate, samo da vam kažem, ljudi koji gledate. Većina njih su na ozbiljnim steroidima, znači to nisu mali steroidi, gledao sam, znači koji su ti dolazili ovdje, to su većinom lažovi. Znači kao što je Bukovski rekao, znači taj koji najviše pričao o istini, taj najviše laže. Koji najviše, ne znam šta je pričao, koji najviše propoveda Boga, propoveda o Bogu, taj nema Boga. Znači ovi popovi i to. To ti je to. Znači, ko najviše priča o Bogu... Ko političar koji da. Se kunu u zastavu, tebi ne vjeru. Da. Šta će tebi da ti neko propoveda šta je dobro, šta je loše? Svi mi znamo šta je dobro, šta je loše. Šta će meni Bog da mi priča da li je dobro da ubijem čovjeka ili ne ubijem? Svi mi znamo to. Razumiješ? Tako da... U biti hoćeš reći da si iskren i da neke stvari kažeš direktno i zato da te ljudi poštuju. Da, poštuju me, ali me mrze, zato što je to otklanjanje svih njihovih želja. Mm-hmm. Razumeš? To je mnogo ne mogu ponijeti istinu. To je mnogo opasna stvar. Mm-hmm. U psihologiji imate, znači, nemoj, kaže, nikada pričaš istinu, jer onda ćeš morati da je braniš. Razumeš, to je mnogo opasna stvar. Da braniš istinu jer ljudi žive od želja, mm-hmm. od verovanja. Ljudima su najopasnije, kao sa ženama. Kad ti ženi ne smiješ da kažeš direktno, ti se meni mnogo sviđaš, ajde da spavamo. Ne valja. Znači, moraš da je pališ, da je... Da, okolo na oko. Da je uneseš u neke njihove... Mm-hmm. vode, razumeš, u nešto, da ona misli, jao, pa idemo na kopaonik. To su fore. Znači, tako, to je fora. Opet sam izgubio misl. Nisi, dobro si. Rekao si, pričali smo o tome da si direktan i da u biti ne skrivaš istinu od toga, zato te neki poštuju, da, malo pa a drugi rekao, te hejtuju, jebi ga. Šta sam ti rekao, malo pre. Da si zapamtio. Za šta, za? Za istinu. Jesi. Ti koji najviše pričaju istini, mnogo dobro lažu. Da. Tako da se paziš.